topli pozdrav svima, a hvala vama na ovako lepom i dirljivom predstavljanju. Moja želja da postignem taj budući, taj sledeći Silver menadžerski nivo potpuno se uklapa sa mojom željom da pomognem što većem broju ljudi da žive jedan kvalitetan život, da poprave život od zdravlja preko novih znanja, preko putovanja, kvalitetne zabave, podrške, pomoći do slobode i do svega onoga što sam ja već dobrim delom iskusila, a što Kalivita kao kompanija koja, evo, postoji 30 i sada već sledeća, jel, 31 godine ide, a tolikim ljudima se već to dogodilo i mnogima može. Želela bih da rode što češće donose decu kod nas, a da avioni što ređe odnose mlade ljude u inostranstvo, da zauvek ostanu tamo. A znamo i zašto. Kalivita je toliko toga uradila i radi. Ja sam duboko svesna toga i jako zahvalna celoj kompaniji, počevši od gospodina Gerija Hargitaja, koji je jedan izuzetan čovek, do svih koji su u Kaliviti, do našeg direktora Tibora Parikoja, do vas, Eva, našeg marketing menadžera i nekoga ko vodi Kalivita Akademiju, do celog lekarskog tima i moje sponzorske mentorske linije. Bez sistema Kalivite, naravno i bez mojih saradnika, ali sistem Kalivite, evo recimo Triple Line Box, on prosto kao da vas gura, podstiče da postignete bar 3 palme menadžerske linije, a možete mnogo više. Možete neograničeno. I to je zaista nešto čudesno i nisam čula da to negde još postoji. A puh sistem jako motiviše ljude, jer vrlo brzo dođu do zarade, shvate da treba da što više ljudi izloži ovoj, im prezentuje ovu divnu mogućnost i da oni imaju svoju širinu, a isto tako da neguju potrošače i da traže, da beskrajno da budu u potrazi za novim ljudima, za ljudima koji će ovu priču nositi dalje. Ne samo potrošači, nego i ključni ljudi. Onog trenutka kada sam poželela da uspem mnogo više, ja sam morala da uradim nešto što će mi pomoći. Pošto sam želela ključne ljude, morala sam ja da postanem ključni čovek. Uostalom, to Randy Gage kaže, prvi krug si ti. Dobro sam se zamislila oko toga. Pa šta ja to treba da radim? Pa sasvim jednostavne stvari. Pa to su nam stalno na svim seminarima, na svim prezentacijama, javljim na svim obukama, mentori, sponzori stalno govorili i stalno nam kažu, naučite ljude da koriste sistem, jer sistem radi 85%, mislim čak i više. Naučite, pokažite ljudima, da naučite ih da ovde nije važno da neko bude genijalan. Ne, potrebni su ljudi koji mogu da jednostavno znaju da prezentuju ovu priču, ovu divnu, divnu mogućnost, da svi mogu vrlo jednostavno to da urade, jer je to onda popirljivo, to omogućava duplikaciju, a to omogućuje da imamo ključne ljude i naravno slobodu. To je nešto što sam ja već doživela i sada se trudim da još više pomognem divnim saradnicima. Među njima ima, verujte, Dragulja. A ima i onih kod kojih još menadžer i
u njima lider spava, treba ga probuditi. Pa, nekada nije lako da saznamo šta su to želje i ciljevi naših članova i saradnika. Zbog čega? Pa to im nije u iskustvu. Doživljavali su i mnoge ružne i teške stvari. I ne znam da li ih je baš neko nekada pitao, a šta ti to želiš? Možda ono šta hoćeš, jel? Više od onoga što imaš. Ali sada oni moraju nekako da se ohrabre, da sebi priznaju šta je to što oni žele, što su to njihovi ciljevi, a onda da im pokažemo kako se to postavljaju ciljevi. Pa tako što se naša želja zapiše, vremenski oroči, napravi plan, pa će se to ostvariti, onda se uradi sve što je potrebno da dođe do toga. A tim putem mi ljude treba da bodrimo, da vodimo baš tako kao što su mene, moji mentori vodili i podučavali. A mnogo toga sam ja dobila od Kalivite. Dobila sam i putovanja, i priznanja, i pomoć, i dobila sam zaradu. Dobila sam tu materijalnu sigurnost koju nisam mogla dugogodišnjim radom, čak i u svojoj privatnoj ordinaciji, sebi da priuštim i svoje porodici. I sada jako želim par te tri pasivne zarade, te tri penzije koje mogu ostaviti svom sinu i svojoj unuci. Ja mislim da je to nešto za što se vredi potruditi. Ali da bi se to dogodilo, pa ja moram što većem broju ljudi to da pomognem. Jer mog uspeha, bez njihovog uspeha nema. A ponekad ja znam, iako to ne vidim, da oni čudno gledaju kad kažem, znate, mi tražimo ljude, treba tražiti ljude koji će biti uspešniji, bolji od nas, da nas stignu i prestignu. Pa nemaju to u iskustvu. I kako da poveruju da samim tim što su registrovani potrošači, oni imaju svoj zaštićeni biznis, da nikad međunarodni, da nikad ne moraju ništa. I kako to divno, gospodin Matis kaže, bez rizika do uspeha. Pa zaista je tako. I svi će pomoći, svi će se radovati. Baš kada sam pomenula gospodina Matisa Šandora, prvu zlatnu palmu Evrope, uvek se setim jedne njegove rečenice kad je rekao, kad razmišljaš o čoveku koji je možda samo tvoj potrošač, nikada nemoj misliti šta ti imaš od njega. Uvek misli šta bi ti mogao za njega da uradiš, šta bi ti mogao njemu da pomogneš da on ispuni to što on želi. To je meni mnogo značilo. I vrlo često, gledajući se na Feldmana i na njegovu metodu, nakon prezentacije i nakon konsultacija, ja sednem i analiziram šta sam rekla, šta nisam rekla i šta je trebalo da prećutim. Znate, ja sam odmah poverovala. Poverovala sam tim ljudima koje sam upoznala i uopšte nisam imala nikakvu dilemu da li je to firma koja je stabilna, uspešna, da li je to sve moguće o čemu pričaju. Bila je dilema da li ja to mogu. To, naravno, nije bilo lako i o tome neću da vam pričam, jer niko od vas tu ne bi imao koristi, jer prosto nemate te probleme i ne treba da ih imate. Ali eto, ja ih prevazilazim, ne sama. Prevazilazim ih tako što mi pomaže moja porodica koja inače ima vrlo udoban život zbog ovoga čime se ja bavim. Pomažu moji divni saradnici, evo i oni su sada ovde. Pomaže mi cela kompanija, pomažu mi mentori, sponzori. I ja mnogo toga ne bih postigla da to nije tako. Ja osjećam zaista jednu veliku zahvalnost. A da nisam počela da se bavim Kalivitom, da nisam se usudila, ja bi danas bila mnogo
manje materijalno obezbeđena, ali bi bila i siromašnija za sve te divne ljude o kojima tako mogu da razmišljam kad se probudim sa toliko radosti i oduševljenja, neke nikada ne bih upoznala. Jedno mi je primjer iz doktorka Irena Radojević, prva čisto srpska zlatna palma. Inače, moj mentor koji mi je jako mnogo pomogao, ona mi je jednom rekla, znaš Jadranka, sa ljudima treba da se izgradi poverenje, prijateljstvo i onda će biznis da cveta. Ja sam je poslušala. Trudila sam se da uvek i naravno da ću se dalje truditi da svim svojim ljudima budem od maksimalne pomoći i da radim sve to što treba da radim. Zbog čega? Pa oni gledaju moja dela. I uvek svakoga zamolim da vodi računa kako prezentuje ovu predivnu kompaniju, da to bude na dostojan, dostojanstven način i da svaki sponsor i svaki mentor mora da bude takav da njegov član, njegov saradnik može da ima potpuno i neograničeno poverenje u njega. Znate, kada se radi o veštini ophođenja, komunikaciji među ljudima, što je nama vrlo neophodno, jer kada iscrpimo mi svoj spisak poznanika, to se meni davno dogodilo. Znate, imam ja dosta godina, pa neki, nažalost, više nisu u ovoj dimenziji, ali neki prosto nisu ni mentalno, ni zdravstveno upotrebljivi da bi se priključili ovoj priči, sem možda da budu potrošači. Ja sam se baš onako, čitajući, slušajući Les Giblina, jer mi je to jedna od knjiga koju mi je Irena iščitala i snimila da bi ja imala i to znanje i da bi mogla da prenosim svojim saradnicima i da ih podučavam da svi koriste sve alate i da koriste sve edukacije i sve naše sastanke i sve gde se može nešto naučiti. Ja sam onda shvatila da mi treba da imamo jednu vrlo normalnu komunikaciju. Pomislimo kako bi ja volela da neko razgovara sa mnom, da budemo ljubazni, jer ljubaznost je početak mudrosti. I uvek razmišljamo o tome kako je gospodin Matis, naš umni, rekao: izbegnite sukob po svaku cenu. To kaže i Les Giblin, ali gospodin Matis ide dalje i kaže: ako vam neko kaže da niste u pravu na prezentaciji, na javnoj ili na kućnoj, vi recite: pa verovatno ja nisam dobro razumeo, verovatno ste vi u pravu. Nemojte se truditi da pobedite argumentima, nemojte demonstrirati svoje znanje, jer znate, do trenutka mi možemo nahraniti svoj ego, ali ćemo ugroziti svoje poslovanje i ko zna, možda izgubiti nekog božanstvenog čoveka. Zbog toga nikada ne treba isticati sebe. To govorim svojim saradnicima, ali podsjećam i sebe. Treba paliti, nadgraditi celu firmu, sistem firme. Treba nadgraditi naše lekare, treba nadgraditi sve one ljude za koje mi možemo onako da garantujemo i da stojimo iza toga. Treba se pozivati na istraživanja i treba im reći da sve to o čemu pričamo oni na početku ne znaju. Oni svoju veru pozajmljuju od nas. Oni moraju treba nama da poveruju. Ali znate, ako im kažemo da ti ljudi nisu nedodirljivi, da mogu ih videti i evo samo da ovo čudo sa koronom prođe, pa će ponovo moći i da sa njima razgovaraju, da ih dotaknu. To su predivne stvari. Ne treba isticati sebe. To se meni čini kao kad bi u bioskopu stali ispred bioskopskog platna, pa kako da vidi ovo ostalo. Još jedna divna onako pouka koju sam ja dobila od
čitanja knjiga, to jeste da mi uvek treba da svojim saradnicima savjetujemo da oni rade to što sistem, da prate sistem i da nikada ne izmišljaju nešto novo, što bi Robert Baklin rekao, ne izmišljajte toplu vodu. Nama i meni posebno i mojim saradnicima i mislim svima, od posebne koristi jeste i Kalibita Akademija, jeste izum inspiracije, pored svih onih naših seminara, edukacija koje imamo, a sada i 21 predavanje koje smo dobili na inicijativu naše Zlatne Irene, zašto su se jako potrudili Nikola i Nenad i mnogo im hvala zbog toga. To je jedno blago koje ćemo jako koristiti. Inače, dr. Somborac je baš pričao o tim proizvodima o kojima ja jako volim da pričam na prezentacijama, a sada ću pomenuti samo to, da treba ljudima pokazati im razliku, predočiti im razliku između recimo šumećeg C vitamina i našeg, jer oni su prosto zatrpali ovim agresivnim informacijama koje stižu odasvuda i oni ne znaju. Mi treba da se pozovemo na istraživanja, na činjenice, a ne da samo onako kažemo to ne valja, jer to onda nije dobro. Meni je perfektno to da im ispričamo o našem oksimaksu i oksikristalu, pogotovo sada kad imamo tako mnogo iskustava, zato što je mnogima to jako pomoglo. A kada je Gustav u pitanju, naravno, primećuje se da ljudi, ne samo zbog COVID-a, nego uopšte zbog tolikog stresa, prosto ranije gube na mentalnoj svežini. A Party Up preporučujem zbog toga što u ovom vremenu stresa i evo slava i manje se krećemo i jača masnija hrana i poseže se više za alkoholom, prosto Party Up je onako jedan blagodet za vjetru. I zašto god da se čovek odluči, ja uvek kažem, pomenute mu poslovnu mogućnost, preporučite, jer ovo je najveća poslovna šansa u istoriji, kako to Kalenč kaže. Uspeh je nešto divno i mislim da jedna divna, meni se to dopada, ta definicija uspeha glasi i to kaže, uspeti znači buditi se svakoga jutra i bez obzira ko ste, koliko vam je godina, skočiti iz kreveta, zato što eto čekate da se posvetite ono u čemu ste dobri, što volite da radite i onome što je veće od vas. A ja mislim da to jeste Kalivita. Mislim da Kalivitu treba voleti, verovati, imati poverenje u rast i razvoj još veći ove kompanije, imati jak cilj, jer bez toga ne može napraviti plan i nikada ne odustati.